I pozdrav se, dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas igramo GTA 5 online. Ljudi, radimo novi challenge, a to je da sa ovim kamionom, kao što vidite, popremo na Mount Chiliad. Ja sam cijelu noć, cijelu noć i tek sada opet će padne mrak, ja sam tražio ovaj kamion. Jedva sam ga našao s ovom prikolicom što može da se otkači. Znači, taj samo sam tražio, bili su oni drugi, ali nisam teo te da koristim, nego baš ovaj. Tako da idemo sad na Mount Chiliad, našao sam drugu lokaciju za penjenje, a to je ovo ovde. Znači, nećemo na ono da idemo, nego idemo ovde. Video sam od strane youtubera da su se peli ovde, tako da ćemo i mi sad probati. Samo malo, op. Evo samo da ga smotamo, evo. Op. Evo, kao što vidite ovo brdašce oko pravo gore. Idemo ka Mount Chiliad, da probat ćemo da se pokrijemo, a da se ne preturimo i da stignemo što pre, dok nije pao mrak, pošto je sada 17 i 18. Tako da probat ćemo sada da se pokrijemo tu gore, ali to će biti teško, ali vidjet ćemo. Evo gore, te ćeš bre. Ajde, molim te, samo ovde prvo da izađemo. Ajde, molim te. Ne. Ne, gledaj. Jao. Ne može, morat ćemo ponovo. Shit. Ne. Nismo lepo uhvatili taj zalet, to jest uhvatili smo mnogo jači zalet nego što treba. Tako da ćemo probati sada ponovo. Samo mi da ga okrenemo ovde. Pošto ono treba, može dosta da se okrene. Ajde, prolazi ti. Ajde sad. Znači, nećemo sad jak zalet, nego čisto ono malo, da bi mogli. Ajde, molim te, uci. To je to. Ne, bre, opet, gle ovo. Jaoj. Ništa, idemo opet da pokušamo. Mogu je zajebano, zamislite tek onda gore, da li je moguće. Inače, probajte vi, znači, ovaj kamion uzmete, što može da se otkaže prikolica, i da se popnete ovim putem ovde, na Mount Chiliad. Probajte, ako uspete, pišite mi u komentare. Ajde, molim ti. Uci, to je to, evo ga, uspeli smo na prvo. Idemo da vidimo sad ovde gore da li ćemo uspeti. Inače, kažem vam, ovo je drugi put, ovo je možda i lakši put da se gore penje, ali gledao sam dosta youtubera koji nisu uspeli da pređu ovo od stranih, tako da nadam se da ću ja uspeti. To je to, dobro, za sad nam ide baš dobro, vidjet ćemo nastavku. Au, brate mili, ali pazite ljudi, moguće je se popnete sa kamiona na Mount Chiliadu, ali ovim putem nisam probao onaj standardni put koji uvijek idemo. Tako da, ajde, probat ćemo sad ovako ovde. Evo ga, već zalaza sunca, opet mrak, kao što znate, u mom klipu uvijek bude mrak. I joj, ne seri, brate mili. Ne seri. Gledaj, ajde, molim te, vuci. To je to, ljudi, uspjet ćemo ovde, to je to. Bravo, majstore, bravo. Da smo se popeli za sada. Joj, gledaj, ovde će nas čeka. Da li me sprdaš da moram ovde? Ajde, vuci. Evo, počeli da šlajfuje već, ali nadam se da ćemo uspjeti. To je to. Ne, brate, gledaj koja ovde je krivina sad. Jao, nagla krivina. Jao. Ajde, molim te, bravo, koliko je jak ovaj kamion. Jao. Evo ovdje sad ne sam, jao, nisam trebao ovim putem. Da, trebao sam. Sam morao da skočimo ovamo dole. Ali možemo i ovim putem gore. Jao. Ne seri. Ne, nemoj sad, molim te da staneš. Molim te, nemoj. Ne, ljudi, padamo. Ništa, ićemo, probat ćemo ovdje. Ne, koči. Probat ćemo ovdje. Dobre, uspjeli smo makar ovde. Nema veze, dobre. Nismo išli preko ovog brdašca, stvarno je mnogo teško da se ide. Vidio sam da dosta njih idu preko ovog brdašca, ali ja neću moći, pošto je stvarno ovo jako rizično. Ništa, idemo ovim putem i ovim putem ćemo se popeti valjda do Mount Chiliada. Nikad nisam ovim išao putem, iskreno ljudi. Gledao sam, kažem vam, na YouTube-u, sam isto gledao ovi drugi što su išli ovim putem ovde i rekao, ajde, op, ne. Za malo se preturimo. Ne. Lako, molim. Op. To je to. Kako je ovo napeto, izvinuci. Baš je ono. Ajde.
Možeš ti to, vidimo sad koji putem idemo, i joj, koliko je ovo usko za kamion, ne. Gledajte koliko je ovo usko za kamion. Vidimo kako izgleda iz prvog lica. Ovo, nema šanse da bi vozio ovo iz prvog lica. Ajde. Ajde, čekaj malo da udaljimo kameru, da se vidimo malo bolje. Ajde, tako, skoro sam udaljio kameru. E. Jo, ovo ima dosta ljudi do Mount Chilija da još. Znači, kažemo, ovo je drugi put. Probat ću da snimim klip i sa onim... I sa onim... onim prvi putem, što smo išli uvijek standardno. Ne! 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 Ne, brati mili! Nisam gledao. Ispravi se, molim te. Ne! Brate mili, nemoj to da mi radiš. Ljudi, pali smo. Opomorimo, tražimo kamion. Sad i sedmice idemo u potragu za novim kamionom. Nadam se da ga opet neću tražiti danonoćno. Sad ćemo pokušati da ga nađemo. Ja sam ga našao ovdje u ovom selu gore. Ali sad ćemo da vidimo. Ovdje je ulazio taj kamion i ja sam ga uzeo. Sad. Ovo su muke, insenoci, ovo su muke, jer stvarno treba sad doći taj kamion i mi da ga uzmemo. Znači ovdje je bio ovako išao da se parker ovdje i ja sam ga uzmo sreća. Znači bilo je, sreća me zapratilo tu malo, ali dobro, sad teško da ćemo moći da ga uzmemo, pošto ga ne vidim uopšte. Ništa, insenoci, javljam se kad nađem ovaj kamion. Insenoci, nemate pojma šta mi se sve izdešavalo. Znači, insenoci, bukvalno, evo, sat i po vremena tražim kamion. Nađem kamion sa prikolicom i ljudi, prevrnu mi se prikolica, bukvalno na autoputu, ne znam kako. I šta sad se dešava? Nemam sad prikolicu. Ovdje sam gledao, bila je prikolica kad nisam imao kamion, sad kad imam kamion, ima ovdje kamion, a nema prikolice. Znači, bukvalno sat i pol vremena ja ovdje lutam u ovom gradu, tražim kamion sa prikolicom i bukvalno uvijek mi se desi nešto loše. Malo pre uzmem kamion, ljudi, uzmem kamion, spustim se helikopterom da ga uzmem, pošto sam letao helikopterom i onaj propeler, kako se mi zove, me zakači i ubije me. Nestane kamion, dobro. Sljedeći put, posle pola sata, sat, nađem kamion, ljudi, nađem kamion, ja rekao ekstra, to tamo da sad idem na planinu i da počnem da snimam, da ne gledate vi ono, sat i po vremena ko će da čekam dok nađem kamion. I ja krenem, prevrne mi se prikolica. Ja htio da poludim. Tako mi se desi te neke stvari i sjednici da ja ne mogu da verem. Ne da mi se da snimim ovaj challenge sa kamionima, bukvalno svašta mi se dešavalo, nisam mogao, ljudi, jedan bukvalno ovakav kamion ne mogu da nađem i da zakačem prikolicu. Evo sad tražim, nema uopšte ni jedne prikolice. Gledajte ovo, ima tamo one bele, ali njih ne može da zakače, samo one žute. Znači samo žute one prikolice i gledajte, sad još jedan kamion. Gledajte vi ovo, dva kamiona, ali nema nigde prikolice. A da li me neko loži, brat? Ne seri da mogu ovo da priključim. Ajde, daj Bože da mogu ovo da priključim. Konačno, evo ga, insenovci. Možemo ovu prikolicu. Idemo sada se penjemo. I ako se sad prevrnemo, briga me. Znači, ne znam što da radim više. Ne sad, insenovci, kad se pojavi ovdje prikolice. Pa i sad, pošto sam uzela prikolicu, ima se pojavi i vamo, sigurno. Znači, 1000%. Dobro, ovdje nema. A ovdje će sigurno biti. Evo je! Evo je prikolica! Evo je prikolica tamo. Čim uzmem nešto, odmah se kao to spavno ovamo. Evo ovdje smo dali u ivicu ovog tunela i prevrnulo me se, to je eksplodirala prikolica, nije se prevrnulo, nego eksplodirala, brate, zamislite vi to. Znači ja ne mogu da verim. Ništa, i ovo je sad po mraku gore na Mount Chilija, ja ništa ne vidim. Sunce ima ovo osvjetljenje pa mi bije tačno u oči, ja ništa ne vidim, ovdje sve nas lepo vozi. Ali dobro, nema veze. Ajde, dobre. Bravo, ajmo sad. Ajde, polako. Up, dobro je. Joj, ajde sad. Ja opet dajem gaz mnogo ovdje, ne znam zašto. Ovo je, kažem vam, onaj drugi put. Ne znam da li bi uspio na onom putu. Ovo je kao da kažem, ajde da je lakši. Ali idemo pravo po putu, neću idemo ovdje gore. Ne. Evo, molim se prevrneš. Skreni bre. Ne!
Jel me sprdaš, brate? Ajde, molim te. Molim te, molim te, izguri, izguri, izguri. Molim te, ajde, ajde, ajde. To. Molim te. Izguri, izguri, izguri. Bravo, bre, bravo. Neću da gledam uopšte u kameru. Da ne bi opet... Evo, pogledao sam opet. Evo, opet sam pogledao. Oj, Vladane, Vladane, nemoj da se igraš. Ajde sad ovdje. Molim te, molim te. Uvuci, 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 uvuci. Ajde, joj. To je to. Bravo. Sad ovdje ima ona posle krivina. Bravo. E sad ovdje gore smo negdje posle palili, ja mislim. Evo, sad treba ovdje se spustimo lepo. Ne. Ja rekao, otkači mi se prikolicu. Ne, beži vamo, beži vamo. Da, me sprdaš. Molim te, nemoj. Nemoj. To je to, ajde, molim te, uci. Ko? O, sam se ohladio sad, ej. E, sad ovdje ćemo vidimo. Ovdje nema, može. Morat ćemo ovdje dole, idemo. Samo da se ne prevrne. Ne, ne, koči, koči, koči. Jo. Bravo. Ne, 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 ne. Oho. Evo ga. Joj, ovdje smo negdje bili pali. Ja mislim. Ovo gore negdje. Evo, moramo polako ovdje okrezno. Polako, molim te. Molim te. Joj. Da smo prošli ovuda? Ja ne znam. Joj. Ajde, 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 ajde. Bravo, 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 jo. Nadam se da ćemo uspjeti, ne znam još koliko ima do gore, ali smo na dobrom putu. Moramo ozim ovdje negdje polako, jo. Jo, ne, ovdje smo, ja mislim, bili. Sam rekao da je ovdje baš uzak put. Ne, ne, prikolica, polako. Ne vidim ništa, koliko ima ovdje. Jo, gdje sad, aha, dobre. Dobro, ovdje je malo lakše ovdje. Sad ćemo da vidimo gore dok se penjamo. Mnogo je usko ovo za kamion, ali stvarno... I ovo je teško. Probajte i vi insenuci ovo pa mi napišite u komentarima da li ste uspjeli. Ne, e ovdje smo izletali, na ovo smo se odbili na ovaj kanal. E, opet ćemo, ne. Bravo. Ne, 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 prikulica me zanosi. Jao, stavili ovdje one kamenje. Jao. Ajde. Bravo. Jao, ne seri. Ne seri da ima to ovdje. Oooo, da ćemo izaći sad. Ajde, molim te, gure, gure. Ne, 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 ne. Ajde. Ne seri da ne može. Ajde, molim te nekako. Gledaj koliko ovo ovdje uzvišenje ima. Čekaj, probamo. Ajde, probamo ovdje. Ne seri se ne mogu da krenem. Ne. Ajde. Gledaj, nogama dole stiskam. Senac je kod da ja dajem gas u stvarnosti. Ajde. Ne. Ne, ne, ne. Ne, koči. Ne, brate mili. Gledaj ovo. O, bože, bože. Gde ode sad ovo? Ode, neka mu je lako. Pogledajte ovo stavili ovdje, brate mili. Gledajte. On ne može ni ovako izađa, a ne sa prikolicu. Uff, ništa insenovci, to je to, ne mogu da se popnem nikako, neka ide sve. Nizbrdo. Idi, ajde, ajde, gaz, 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 ajde. Oooo, brate mili. Mučio sam se toliko insenovci da nađe te kamione i sve to. I gledajte ovo, na onu glupo smo pali. Znači, na onu glupost smo pali, ja ne mogu da veram. Bukvalno na glupost, evo, eksplodiralo sve. Samo išlo nizbrdo. Na glupost smo pali i stavili ono brdašce onda gore. Ja ne mogu da veram. Pišite mi ako ste vi uspjeli. I to je bilo to. Nadam se da vam se svidio nešto ovaj klip. Pošto nisam uspio, ne mogu da veram. Probat ću, kad ne budem snimao, to jest, ne, probat ću, snimit ću još jedan klip. Ovo i moram da uspijem. Tako da, to je bilo to, a mi se vidimo u sljedećem gameplayu. Tada jedan veliki, veliki pozdrav!